predraže, dobar dan, novi dan, nova sreća, nekad manje nekonvencija, Miš Veli, sreću deli. Kako ti provodiš ove sunčano kišne dane? Ja ne znam, ti si stari čovjek, smeta li tebi ova promjena vremena? Pa meni smeta kad je jako vruće, a promene mi ne smetaju, ali koliko vidim, negde sredinom sledeće nedelje nas očekuje 40 stepeni, tako bit će veselo. To je prava stvar. Naš predsednik povlaka, budući car, se onako pobratimio sa onim šejcima tamo gde je plus 50 kod dobar dan. I mogu ti reći, čovek je razmišljao dugoročno. Zamisli se, vratimo sa Rusima, tamo ti je ono u Sibiru minus 60, ko će to da troši energente, da se greje, bolje da smo braća sa ovim Arapima tamo gde je plus 50, nego mislim. Ima Pa dobro, logike, jel da? imamo mi tradiciju tu sa nesvrstanim, tako da mislim da će to da bude u redu. Slušaj, ja moram jednu stvar da te pitam, eto, ti si stariji čovjek, da si ti slavio matursku večer? Ja sam slavio, da, matursko veče, čak pamtim, davne 77. sam slavio matursko veče u hotelu Metropol. I eto, čak se i sećam toga, ako ćemo tačno, obukli smo ono dela, Isi. devojke obukle neke haljinice i to je lepo bilo ovako, ako ćemo tačno, koliko se ja sećam onako. E sad, ti si pripadao toj, pošto si ti tu sa Vračara, vi ste bili ta bogatija varijanta, pa ste išli u Metropol. Pošto Jeste. je moja škola bila na Savskom vencu, mi smo ipak bili taj neki srednji sloj sirotinja, mi smo našu matursku večer proslavili u hotelu Jugoslavije, kao i mnogi i mnogi drugi. Pa dobro, ajde sad, baš Metropol i Jugoslavija nisu bile neka bitna razlika. Jugoslavija je bilo isto lep ekskluzivni hotel, nemoj sad tako. Dobro je, sad, da li ti znaš što sam ja tebe to pitao? Ne znam, Ne. valjda da povežeš sa današnjom proslavom mature, koju ja ne znam kako izgleda, ali ajde ti ćeš valjda da kažeš. Ne, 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 Ajde. ne, ideja, ja povezujem to sa nečim drugim. Znam da još uvek se neke lepe proslave odigravaju u hotelu Jugoslavija, ali neće više. A zašto neće više? Zato što je urbanistički genije koji najverovatnije, ne znam, ili uduvan, ili lud, ili pijan konstantno kada prave te planove za Beograd, je rešio da sruši hotel Jugoslavije i da tu naprave tri velike kule od kojih će, koje će biti višlje od 150 metara, što kaže u prevodu svaka će imati po 55 spratova. I to će sve da se odigrava, ali tako, tu na mestu hotela Jugoslavija, i ići će pet spratova, znači negde oko 20 metara će ići ispod zemlje, što je jako zanimljivo, obzirom da je to, ali tako, obala, to je podvodno, znaš, to je vrlo zanimljivo, a sa druge strane, ono što je mnogo veća šteta, to je da će da na taj način poremeti tu mikroklimu i da će da za svojim, kako da kažem, da za, veličinom da zasenče veliko ratno ostrovo koje je jedan ekosistem koji, onako da kažem, živi već tu i sam od sebe, tako da više neće imati ni one divlje životinje, ni one koliko stoji nešto, više stotina vrsta ptica koje su tu naseljavaju. Znači, jednostavno sa tim činom, na stranu što neće više klinci moći da slave maturu u hotelu Jugoslavije, proslave maturu u hotelu Jugoslavije, nećemo više imati ni ratno ostrvo i Lido, jer će to sve biti uništeno. Tako da, eto, to je, zato sam te pitao, pošto ovi genijalci, pored sajma, koga su rešili da sruše, koje je samo po sebi trijumf jednostavno naše arhitekture i inženjerstva, jer tu su tri akademika učestvovali u izgradnji sajma. Na sajmu je gospodin Žeželj, odnosno arhitekta, inženjer Žeželj, je 24 patenta, pošto je radio sa onim impregniranim betonom i on je bio najveći stručnjak za to u svetu. A sećamo se bombardovanja naših prijatelja 99. godine, da je najteže bilo srušiti upravo Žeželjev most koji je rađen u Novom Sadu, koji nekoliko puta je gađan i oštećen, stajao i bio moguć kako da kažem, prevoz preko njega i tako dalje, nekoliko puta je direktno pogođen, dok ga nisu oborili. Tako da, pošto su nam srušili Žeželje most, srušili su još neke zgrade, sada su rešili da nam sruše i taj Beogradski sajam, da sruše hotel Jugoslaviju, ja ne znam u kom pravcu stvarno ovo ide, vidim da građani su izlazili tu i za manje stvari na ulice,
Vidim da se niko ne buni, slušao sam intervju sa gospođom koja je jedan od tih, kako da kažem, vode taj pokret zaštite svega toga. Ja sam šokiran da se apsolutno niko u ovom gradu ne buni, što nam se grad toliko ruši, kao da nema toliko livada jutri na ovom gradu, jednostavno da, ne znam, šta ti misliš o tome? Pa prvo, da ti ovo zadnje, pošto ne mogu da te pratim zbog godina, da ti kažeš da se niko ne buni, ovde se za toliko stvari niko ne buni, da je to zaprepašćujuće, pa više o tome i ne pričamo. Tačno, evo što si rekao, evo, dobi i Siniša Mali, plagijator, nagradu Vidovdansku u Kruševcu, gradu kao veliki patriota zaslužan za ekologiju, na primjer. I onda sad pomisliš da li ima neki čovjek koji će da kaže stani ljudi, nama je taj Vidovdan sveti dan i Kruševac kao dan, kao grad u kome je car Lazar, jel tako, bio i tu nagradu koja bi trebala da bude nagrada nekim, ajde da kažem, pre svega srpskim patriotima i nacionalistima, ti daješ na tu nagradu lopovu, plagijatoru i jednom od najvećih lopuža u novijoj srpskoj istoriji. Pa onda se pitaš da li se neko za to pobunio, nije niko. Pa evo sveže Orlić, čoveče, gledaj ga kakav je, jedna moralna nakaza, jedan čovek apsolutno lud. Video si ga par puta na televiziji, jedan dupe uvlakač ekstremni, postavljamo ga za šefa obaveštene službe BIA. Znaš, i opet, je li ima neko da kaže? Nema. Ali ajde da ne idem na tu stranu kako se niko ni za što ovde ne buni, nego ovo kad kaže šta se sada ruši ovde u Beogradu i šta se tu sve gradi i nadograđuje, sve si ovo lepo rekao, ali ajde da ja kažem jedan manji primer, da nam je pre, meni je stigla ovako, lepo je napisao čak neko i lirski, i lepo da se pozivaju svi oni koji mogu da dođu u poslednju šansu, i mislim je bio neki četvrtak, jer je to poslednji dan kada će ta kafana da radi. Je sad ta poslednja šansa na Tašmajdunu je jedan kultni kafana, iako je nekad bio i malo Ruperda i sve to, ali je kultna kafana o kojoj je i Bora Čorba pisao pesme. Ja se sećam kad sam ja tamo išao da su oni najveći beogradski boemi, a i pijanci, zaglavljivali tamo i nekako to mesto je deo mladosti velikog, velikog broja ljudi. I o njemu su i pisci mnogi pisali, a to i Momo Kapor, na primjer. I sada to mesto nestaje i ono se prodaje Bosancu, profiteru ratnom i Vučićevom bliskom saradniku i milioneru koji će to da uništi i napravi nešto drugo. I eto, ajde, se neko pobunio, nije. Tako da... Dobro, nešto, baš stavljati poslednju šansu u red sa velikim ratnim ostrvom, sajmom... Pa dobro, pazi, nemoj da staviš u red, ali ja sam već o tome pričao, da ti imaš ove... Što ti kažeš, mi se u ovome izgleda, u ovoj urbanizaciji, ugledamo na ove Emirate, što pravimo Beograd na vodi, na ona mesta gde oni ljudi tamo nisu imali prošlost, imali su samo pustinju i pustinju, pa im je on Allah dao da se tu nađe nafta, pa sad prave one soliterčine. Ali pazi, drugačija je stvar, ajde u Evropi, ajde da uzmemo tu srednju Evropu, da imaš gradove kao što su Beč, Butimpešta, Bratislava, da ne govorim ove najveće, na primjer, ne znam gde sam ja sve bio, Cirih ili tako dalje, to su gradovi kao i naš Beograd. Isto koji imaju tradiciju u hiljadama godina. I onda ti gradovi da bi sačuvali svoju tu tradiciju i da bi pokazali tu bogatstvo svoje kulture, oni tamo ne daj Bože da nešto promene, nego samo ono što već imaju, obnavljaju i doteruju. Takva je i Budimpešta, takva je, pogledaj, bilo ako neko ima prilike da vidi bilo koji taj evropski grad.
a i onda mi radimo drugačije. Znači mi se pokazujemo da smo mi kao neki ovi divljaci iz pustinje, a ne da smo ipak država koja ima tu drugu tradiciju. I ovde imaš ovo što si ti pričao, to je spoj dve stvari. Spoje, naravno, znaš kako je ovde, kako je neko rekao, svaka država ima mafiju, samo u Srbiji mafija ima državu. I sad ta mafija koja vlada radi šta god hoće, apsolutno šta god hoće, i članovi te mafije sada zauzmu hotel Jugoslaviju, naprave šta hoće. Zauzmu Taš Majdan pa napravi i tamo šta hoće, i Sajam i Čukaričku padinu i tamo, ajde što su uzeli, ali to su nažalost, pazi, nama je sada problem da je nama ta novo nastala elita primitivaca i prostaka, kao što im je i vođa iz Čipuljića. I onda oni da bar znaju tu moć i te pare da iskoriste, pa da nađu neko ko je pametan, neke urbaniste, neke pametnije ljude, istoričare, pa da to napravimo kako valja, nego sam i Vučić smatra da je najpametniji, i oni smatraju da od pametnijih od njih nema, i oni prave jedan kič nad kičevima gde god pogledaš. Pogledaš samo spomenike koje su napravili patrijarhu Pavlu ili nekom, i onda shvataš da je nama ta ekipa koja radi urbanizam mešavina mafije i primitivaca. I kad to spojiš, onda dobiješ ovaj Beograd u kom smeru ide. I vidjet ćemo šta će još tamo da bude, ali slažem se s tim. Pazi, to ratno ostrvo, bilo je tu ljudi koji su mnoge zanimljive stvari o tome pisali. Pazi, ratno ostrvo je znači na mestu da se, ako ne računamo Rusiju i dve najveće evropske reke po dužini, znači Dunav i Sava, spajaju. I to je mesto prvo da je dokazano da je taj Dunav i Sava, to ušće, pa idi malo gore, malo dole i tako dalje, to je centar bio, znači, vinčanske civilizacije, zato što su tu uslovi za život bili najbolji, jer postoji neka mikroklima koja tu postoji zahvaljujući Dunavu, koja je malo sad i uništena, i Savi. Drugo, pazi, tu se je dokazalo, mi smo pričali o tome, da evidentno tu postoji i neka energija, razumeš, i neka ezoterija i neka metafizika, jer svaka reka koja prolazi, ona izaziva to vibriranje obala, reka koje ima. Sad kad imaš te dve reke koje se spajaju sa tim vibriranjem na jednom mestu, to ne može da bude tek tako. I ti onda tu rkaj, kokaj, pravi 10 spratova nešto, umesto da si to zaštitio, praktično zaštitio kao jedan netaknuti rezervat, ili da se setiš nešto, napraviš nešto atraktivno na tom ratnom ostrvu, a da neće da uništi prirodu. Ali eto, šta ćeš, nas je valjda Bog kaznio da ovi koji su na vlasti tu dođu i da nas unište. I ja, nažalost, mislim da posljedice ovog uništavanja će da budu duge i duge i duge. I sad, ajde, na primjer, da se desi, a neće, za 3, 5, 7 godina da dođu sad na vlast neki koji su manji kriminalci, ne kažem da nisu, jer takvih nema, ali da su bar, da bar nisu primitivni, ako ništa drugo, da bar nisu primitivni, neće moći ovo uništeno da poprave. Ovo je uništeno za trajna vremena. Za trajne vremena je uništeno. Još ako bude ovo što si pričao, da se napravi ova skalamerija na tu, na mesto gde je sada hotel Jugoslavija, to će da bude nepopravljivo. To ostavlja trajne, istorijske ožiljke na našem gradu. Eto, lepo si to setio, ja nisam znao za sve to, ali sve to ide u priču. Sve to deo stvarnosti koje živimo, i što je najtužnije, i nije neko iznenađenje. Znaš šta, ja se ne bih složio ovo što ti spomenuo Orlića i Sinišu Malog. Vidi, ima tu, možemo da posmatramo sa druge strane. Pravo si ti da možda oni po svojim nekim kvalitetima to nisu zaslužili, ali pazi ovako, Orlić je mladi orao, tako. A logično je da je u zemlji gde je fudbalska reprezentacija je simbol orao, razumeš, logično je da jedan mladi orao bude na mestu
tako odgovornom i tako velikom, znaš. Tako da je njega, kako bi ti rekao, njega je prezime preporučilo da razumeš da u zemlji Orlova jednostavno ima neku odgovornu funkciju. Sa druge strane imamo Sinišu Malog, on je u gradu cara Lazara, dobio je priznanje cara Lazara, pazi, ti kaže da svaki čovjek koji može da uradi 50 klekova na jednoj ruci je car. Mislim, objektivno u toj nekoj disciplini, tako da ne treba ništa te čudi, znaš, oni jesu zaslužni za nekakva priznanja, oni zaista zaslužuju određeno priznanje. E sad, možda ne baš ta priznanja koje su dobili, znaš, ali bože moj, to je bilo raspoloživo, to su im dali, tako da ja vjerujem... Pa dobro, pazi, obojica njih su već dobili i visoke crkvene ordene, tako da je to sve na svom mestu, u pravu si ti, eto, malo sam se ja zaleteo, zaboravio sam da u stvari to tako treba da bude. A ti nećeš da, pazi, ti ne shvataš ozbiljno ovo što mi pričamo, ljudi, shvatite, treba da postanemo monarhija sa porodicom Vučić na čelu, znači to je i u stvari imperija, ali tako, car i imperator, mi već imamo, znači ne trebamo da se previše trudimo, evo imamo već i grofove, dobili su crkveno ordenje, dobili su državno ordenje, znači mi plemstvo imamo, zato ljudi glasajte za Vučića novog imperatora, obnovimo sa parolom, obnovimo srpsku carevinu. E, kad vitez već... mali, pazi, vitez mali, to je tako je bilo. To, šta je velika i vitez mali. I grof Vesić je, pa to je. A, pa kako da ne, pazi, imali smo ranije nekakve Dunđerske Branković, evo te neke nebitne likove, razumeš, šta ti je bre, zamisli jednu grofovsku porodicu Vesić. A to pa ništa ne, lepše ne. Nema od toga, razumeš? Pa i ovaj Orlić, on ima i prezime, ono Orlić. To, Orlić. Suri Orle i tako dalje. Ima, ne, pa zato ti kažem, vidi, sam... Pa Gašić, pazi, na primjer, on bi bio vojvoda od Kruševca Gašić, razumeš, i to je isto, ima tu... Pazi, ali on je već napravio crkvu, on je već kao i svi veliki ovi, kako da kažem, veleposednici, on je već jednu stvar uradio. Pa dobro, Toma je to prvi bio, ako ćemo tačno. Ajde. Bravo, kako se zove, to bi bio grof od Bajčetine. E, da, pa vidiš, o tome nije, to ćemo u nekoj drugoj emisiji, mi smo jednom to pričali o caru i imperatoru, ali zapostavili smo ovo plemstvo koje smo mi nažalost izgubili posle kosovskog boja, ali sad je vreme, sad je, kad ćeš da obnavljaš to ako ne u zlatnim vremenima? Znači kad su nam stigla već zlatna vremena, onda ćemo da zidamo kule, onda ćemo da pravimo pruge do Budimpešte, da brzo stignemo i onda ćemo i da stvaramo plemstvo. To je vrlo logično. Ne, mi sad već polako stvaramo plemstvo. I zato opet kažem, obnovimo imperiju Vučića za cara. To je sve što mogu da kažem. Red bi bio da u ovim zlatim vremenima se proglasimo za carevinu. Ja mislim da je to jedan kroz jedan priča. Ma to tu dileme nikakve nema uopšte. U dobrom duhu obnavljanja tih starih vremena održali smo jedan veliki sabor u sred Beograda. Takozvani Svesrpski sabor. E sad šta je to meni malo zanimljivo? Kako su mi Svesrpski sabor organizovali, a nismo zvali Srbe iz Mađarske, Rumunije, Bugarske, Makedonije, Grčke, Albanije, sa teritorije Kosova i Metohije, iz Hrvatske, Slovenije, kako se zove? Pa dobro, ajde sada. Oni predstavnike gledaju, ovih starih Srba koji se sada bore krvavo tamo na teritoriji Ukrajine, znači, onda fale nam lužički Srbi, razumaš, koji su jedini Srbi u Evropskoj uniji. Kako se zove, smo mi to sve zaboravili, pravili smo Svesrpski sabor. Prvo, ajde, neću da se ljutim na tebe, znamo se dugo, ali malo si me i uvredio s ovim nabrajanjima, zato što si propustio u stvari najveću grupaciju srpsku koja postoji, a to je Srbi u dijaspori, računajući najviše Evropu, naročito sa Austrijom, Amerika, Kanada. Ja gledaj sad... Gde je koliko, 200.000 Srba u Beču, 2 miliona u Čikagu, da, gde su ovi vaši u Australiji, kako su mi pravili Svesrpski sabor, čovječe, samo smo iz Republike Srpske. E, sad da budemo malo i jako ozbiljni. Znaš, zanimljivo je da mi ipak nismo jedini narod na ovim prostorima, da tu su i susjedi koji sebe zovu Hrvatima. I kad sam bio u Australiji, malo sam pratio
šta rade oni, sad to meni ne zanima, ali tamo me zanimalo zbog nekog pregonjavanja koje smo mi kao Glas Ravne Gore imali sa njihovim ustaškim radijom. Pa onda se malo pratio šta se kod njih radi, a oni ovako šta se prati kod nas. I šta je zanimljivo, oni su tada imali ono Tuđmanovo vreme ili nešto kasnije, gde se kod njih tu budio taj nacionalizam, nova država i tako dalje, i oni su pravili ove manifestacije što ovde pravi Vučić, samo sada hrvatska verzija. I oni su imali tada u bila je neka tako, ajde, ne znam, sve hrvatski sabor ili tako nešto, i to je bilo u onoj, oni su to napravili, da ti kažem, mnogo bolje, mnogo organizovanije, mnogo je efektnije, i imali su čak i bolje mesto. Oni su to napravili u onoj njihovoj hali Vatroslav Lisinski, i onda su napunili tu halu, stane tamo valjda 10-20 hiljada ljudi, i onda su u sredini imali, napravili neku priredbu rka i koka i pesme, zastave i tako dalje. I onda su imali tu nešto, su smislili nalavno ko drug Tito, nešto slet u tom fazonu, ali su imali kao neku paradu, kako bi ti rekao. I onda u toj paradi sada oni su napravili, sada idu prvo, ne znam, ministri, pa ide vojska i tako dalje, i onda na najudarnije mestu, uz opšte uduševljenje publike, idu predstavnici hrvatske dijaspore. I oni su obukli one uniforme što imaju ovi alke, što imaju, znaš, ono malo nakićeni kao, a u stvari to je srpska uniforma, naravno, jer oni ništa svoje i nemaju. Ali je vrlo zanimljivo da su oni stvarno tamo cene tu svoju dijasporu izuzetno, pazi, izuzetno. I, i stvarno im daju jedan položaj neverovatan. Ali sad ovi naši, naravno, to ide kontra, kad si ti čuo bilo šta o našoj dijaspori, ili bilo je ko ozbiljnije iz dijaspore, je bilo možda u redu negde u tragovima. Mi smo izgubili i ovu ministarstvo za dijasporu, usput budi rečeno, a mi bez te dijaspore, da nema doznaka, što bi se reklo, da se tako kaže, para koje stižu iz dijaspore, mi bi crkli ovde, mi bi pomrli. Znači, mi smo na jednom onom veštačkom disanju ili transfuziji para koje nam stiže od tih ljudi koji u dijaspori rade i šalju ovoj rodbini koji živi ovde u zlatnim nevremenima, ali se valjda nisu najbolje snašli, pa im treba pomoć iz inostranstva. Tako, počeo si ovom saboru, ali ja bih nešto druge rekao o saboru. Tačno je, na tom saboru je bilo mnogo, mnogo nedostataka, to je tako kilavo napravljeno, loše organizacijski, pošto si ti čovek koji se profesionalno bavi organizovanjem, jel tako, to si radio više puta, razno razniš manifestacije, i ovo je neka manifestacija. I da je ovaj Vučić našao tebe i mene mesec dana ranije i rekao, ajde, treba da se pravi neki sabor srpski, da se pokaže neko jedinstvo srpskog naroda, mi bi ti i ja, pazi, ti i ja bi uradili to bar 10 puta bolje nego ovi slepci koji su to organizovali na Trgu Republike. Meni je čak bilo iznenađenje, ja sam tebi rekao da nemam televizor i da ga ne gledam, ali je Bog ugodio da sam bio van kuće i neko je, nije to sad, nego mi je neko poslao, izvinjavam se, sa YouTube-a intervju koje Lepojević, jel se tako zove ovaj novinar? Lepojević, da. E, Lepojević, pazi, i on je sad, pošto je Lepojević na neki način, on i ja imamo zajedničkog princa Charlesa, jebi ga, razumeš? I on je za divno čudo, neka televizija je K1 bila, ne znam koji su ti, i on je imao intervju i pitali su ga za sabor. I za divno čudo, ja sam mislio da je on neki pro Vučićev, pa će tu da uvati nešto, da priča, da hvali. Međutim, on je na jedan, mora se priznati, onako diplomatski, ko onako diplomata težak, objasnio da je to, on je na fin način objasnio da je to trebalo mnogo ozbiljnije, mnogo bolje da se uradi, a ne ovako kako je urađeno. Ovo je slepački urađeno. I drugo, ovaj cela manifestacija, ko ozbiljnije gleda, dobro, ako Vučić pravi za ove svoje mentole iz crnu travu i ne znam, iz sela i za svoje penzionere, ovo će da prođe.
ali blago pametniji čovek, ako gleda, vidi da je cela manifestacija jedno totalno Potemkinovo selo. Znači, on je tamo skupio ovaj folkloriste koje je doveo, tu jer su svi dovedeni, skupio je ove koje je doveo u Todbusu i opet je mogao da nakupi jedno 3000 ljudi, jer je, pazi, nije pun bio čak ni Trg Republike. Nije uspeo ni onaj Trg Republike da napuni. Sve vreme se ladno šetalo Knez Mihajlovom i onaj deo bio prazan, čak i onaj deo kad gledaš tamo ovaj, od napred s desne strane vidi se prazan. Znači, kad sabereš i oduzmeš da nema ovaj sendvičara i da nema ovih koji su došli ovaj kao folkloristi, tamo je bilo ljudi trećih koji su čuli da je sabor pa došli da to vide, bilo ih je 200 u Beogradu od 2 miliona. Znači, to je jedan ovaj totalno, pazi, propala stvar. Međutim, naravno, pošto ti imaš i Happy-a i Pinka i Informera, oni sad to naduvaju, pazi, da je to nešto uspelo. To je jedna totalno neuspela, tehnički neuspela manifestacija. Kad ja zaustavim se u priči, ti kaži, molim te meni, ali kako je sabor bio, ali opet da te pitam samo ovu dimenziju, kako je to organizovano? Što se mene tiče, ja opet priznajem da sama ideja, pazi, da se napravi nešto, neka velika manifestacija sve srpska, da će da uzmu učešće Srbi iz celog sveta i da se pokaže neko srpsko jedinstvo, ta ideja apsolutno nije loša. Ne, i za svaku je pohvalu. Ali što je ona slepački napravljena, ona je tako slepački napravljena da napravi svoj kontraefekt. I onda ti imaš, opet ne znam da li si pratio, ti sad imaš tamo tri glavna tipa, ja mislim bio je i Porfirije, njega da ne računam, ali znači Porfirije, Dodik i Vučić, oni su tu sad tu glavni koji se pojavljuju. I sada ti posle dva dana ti možeš da izvučeš dve, na primjer, najvažnije izjave. Dodik ima izjavu, mi se odvajamo od Bosne i Hercegovine, nećemo s njima da živimo, hoćemo da živimo sa Srbijom, Republika Srpska se odvaja. To je jedna izjava. Drugu izjavu imaš od ovih domaćih političara i Vučića, mi poštujemo integritet Bosne i Hercegovine i tako dalje. Pa stani, kako mi iz Srbije poštujemo Bosnu i Hercegovinu, a ovi iz Bosne hoće da izađu iz te države. Gde je tu sad nekoj sabornost i o čemu se radi? I s druge strane, kažem ti, ajde, ne mogu sada na brzinu da ti kažem, ali ajde, a opet da stvarno, ajde, budem neskromom da kažem, na primjer, da su tebi i meni lepo to platili, ovaj, i da su nam dali mesec dana, pa pazi, tu je moglo da se osmisli mnogo stvari, mnogo stvari. Ali ovo što su Hrvati uradili, to je mnogo efektnije da smo napravili, na primjer, na sajmu. Na sajmu, ono je zatvoreno, staviš ne, narod, ili... Kako bi to pravio, ajde ti? Slušaj, koga zanima ozbiljno da im pomognem u tome, broj i kontakt je poznat redakciji, neka se jave, pa ćemo za određenu sumu to da im uradimo. Ali kako ti procenjuješ kako su odradili posao kolege? Znaš kako su odradili? Kao i mnoge skupove, ovo je odradio neko ko je organizovao, na primjer, pa šta ja znam, recimo skup kudova. Meni deluje da je to radio neko koji tako u nekom selu odrađivao neku manifestaciju manju. Festival folklora, tako je. Nešto u tom fazonu. A reći ti samo jednu stvar. Ja sam bio prilici da budem koorganizator, da osmislim jedan veliki, ali koorganizator jednog festivala koji je bio na nivou, recimo, tog sabora, samo što je bio na manjem mjestu. Pazi, taj sabor je trebao da bude u svim delovima Beograda. Znači, ne na jedno mesto, znači to je i da bude samo to, znači da bude krunska manifestacija, to što centralna, ti kaže, pa ta glavna koja se ono, uveče, koja se sve to kruniše, znači skupljuje se, znači da li će to biti sajam, da li će biti arena, neko veliko, ovako grandiozno mesto, ali znači ako je to sve srpski sabor... Ili Beograd na vodi. Ne, to je preružno za, kako bi ti rekao, ne, to, taj, prosto nema taj potencijal. To je, Beograd na vodi može da ima manifestacije vašarišnog tipa, znači
Može, znaš šta je tamo idealno da se organizuje, ono prodaja za dinar, znaš, neki buvljak dole da se napravi, Beograd na vodi ima, znaš, tako izgleda, prosto, jednostavno, jeftino, razumeš, onako nemaštovito, i onda ideš sa tim šarenim manifestacijama, to može. Znaš, ono, neku šatru dole da staviš ingišpil, eventualno, to je, Beograd na vodi je za to napravio. I beton hala i sve to, mislim, ono, ni na šta ne liči. Ali ako hoćeš pravi sabor, znači, to bi moralo da bude u nekoliko delova grada, svaki deo ima svoju priču, da se mnoge organizacije priključe. Pazi, organizovati nešto takvog tipa mesec dana je prekratko. To se godinu dana, jedna ozbiljna ekipa, to treba da radi nekoliko meseci, tu mora da se angažuje više stotina čak više desetina hiljada ljudi da budu uključena u to preko razno raznih organizacija, to stvarno može da deluje onako što kažu klinci da zveči. A ovo ovako, to je dobro, to je na brzinu sklepano, to je kako je urađeno, ovo što smo sad mi malo kroz šalu, ali malo i kroz, ali zapravo istinu, da ti je Svesrpski sabor zoveš samo Srbi iz Republike Srpske, pa nije ovo, Srbi žive samo u Republici Srpskoj. Znači, to je dosta, dosta neozbiljno urađeno, dosta, kako da kažem, dosta jadno, pazi ti, oni se hvale s time da je Partizan potpisao, ne znam, saradnju sa nekim fudbalskim klubom, Rudar iz ne znam Kaknje ili tako negde, mislim, daj nemoj da se zezamo, razumeš? Tako da ovo što je urađeno je jeftino, potrošene su silne pare, a jeftino sve to izgleda, s jedne strane, sa druge strane, Šiptari ih opet zeznuli, urađeno je na dan kad su ovi proglašavali jedinstvo sa Albanijom i kad je na dan kad je zapravo napravljena Velika Albanija, tako da malo mi je i taj sabor, kako da kažem, neko je u komentaru video sam rekao da smo proslavili stvaranje Velike Albanije, jeste malo, kako da kažem, jadno i mislim da je to moglo, i eto, sugestija, prijateljska zaista sugestija, što ti kažeš, što jeste odlična ideja, dajte organizujte jedan mladi tim, kreativni tim i da sledeće godine se napravi jedan ogroman sabor, da to bude veće od Egzita, veće od Guče. Pa ja lično verujem da su ljudi koji su organizovali na taj Egzit ili Guču, su im oni osmislili priču, oni bi to radili bolje. Pa Znači, ne sigurno može, profesionalci. pazi, ne može da radi neko ko organizuje manifestaciju za 30 ljudi, 50 ljudi, on ne može da radi tako. Znači, moraš da radiš, da vidiš, da osjetiš sam osjećaj kad ti koordiniraš, razumeš, par stotine ili par hiljada ljudi, to je već priča. Znači, to što smo ti ja pričali, neko je rekao, pa sad pokušao da organizuje manifestaciju, ja sam bio na 10 takvih manifestacija, pa to što si ti bio, ja sam bio na 50 koncerata, ali ja i radio sam to, ali opet se možda ne bi osetio spremnim da organizujem koncert u areni, na primjer, razumeš, nikad to nisam radio, mislim, to je zanat koji svaki drugi zanat. Tako da, mislim da treba da skupe jedan ozbiljan tim ljudi, da se to ozbiljno uradi, zaista treba više meseci i da se uključi mnogo struktura, znači od škola, ne znam, od zabavišta škola, pa sve, ne znam, do staračkih domova, ali bukvalno svako može da da svoj doprinos i treba da da doprinos, to je sabornost, znači sjedinjavanje jednog naroda, a ne kako se zove samo tek tako organizuješ dve stranke, one to na svom nekakvom, kako da kažem, bazičnom ili lošem nivou to urade i to onda izgleda vrlo smešno, plus te ovi dole šošoni sa juga te zeznu. Mislim, stvarno je jadno, ali kad već govorimo o tome, evo ti sad drugo pitanje, ali bit će i Ne, video samo da gostima. te prekinem, izvini, molim te. Eto. Prvo, za ovaj sabor da kažemo da to je naravno još jedna bila odlična prilika da se promoviše najveći sin naših naroda i narodnosti, jel tako, koliko god Tako može, je, tako je. i to tako treba. Ali pazi, ti deci se nekad da kažeš i nešto negativno za Vučića, ali kad treba da se pohvali, treba ga pohvaliti. A, mislim, ruku na srce, da ne budemo takvi. Ako on nešto učini, pazi, ako zahvaljujući njemu mi imamo neki, što, izvini, neku korist ili što bi rekli benefit na novosrpskom jeziku, ako je napravio nešto da oni ljudi dole na Kosovu i mi u Srbiji, da imamo sad nešto, da nam je nešto lakše i bolje, to treba pohvaliti. Jer vidiš sada, posle ovog sabora, ranije, pazi, ti na primjer odlučiš, ti na primjer sa svojom porodicom, da odeš u Drač na odmor u Albaniju. Onda prvo te zaustave na onoj administrativnoj granici, jel tako kako se to sad zovu, Kosova,
pa onda te zaustave tamo na albanskoj granici pa odeš u Drač. E sad, zahvaljujući najviše našem predsedniku, on je tu najzaslužniji, mi tu granicu sad nemamo, jel tako, albansku, i idemo pravo. I onda je to jako dobro i za naš srpski narod. I jer... zapravo, shvatio sam, sad šta shvatio, šta ste okre. Ti si hteo da kažeš, ali zato i govorim, treba ga proglasiti za cara. On je ponovo Srbiju izveo na obale mora. Jeste, jer... pa vidiš pa ovaj to, Balkan, to kako se zove. To je prava stvar, Vučića za cara, obnovimo carstvo Vučića za cara. Zato što ponovo je Srbija izašla na more, jel tako, Kosovo i Metohija su po ustavu još uvek sastavni deo Srbije, sastavni deo Srbije se sjedinio s jednom primorskom zemljom i Srbija je na taj način... Ne samo to, nego, pazi, sada naši građani iz naše južne pokrajine, oni sad mogu ladno da odu na more, jel tako, ne treba mi ni pasoš, ni ništa, on ode iz Mitrovice lepo, tamo u Ulcinj, ili ovaj, kako se zove, Drač, nikoga ništa i ne pita, i to, ja ti kažem, za to je najzaslužniji naš predsednik i Srpska napredna stranka, jel da njih nije bilo, pitanje je da li bi se ovo i desilo, tako da ipak treba dati... Pa vidi, bolje, to je apsolutno bolje more nego Montenegrinsko, znači. Isto pa, imamo dobro. Sve... Pa sve imamo dole isto, imamo srpske crkve i u Albaniji, imamo srpskog svetitelja kao njihovog najvećeg svetitelja, imamo ovaj, dole imamo kruž gde je bio ovaj, Skenderbeg, ili tako, Đuračka strija od koja... Ma ne, ako ćemo boravička. Tačno i taj, ti Albanci koji žive tamo ovaj, na obali Jadrana, kad odeš, ljudi pričaju, oni su daleko gostoprimljiviji nego da odeš na Cetinje da ti neko razbije glavu. I tu je jaka srpska dijaspora, oni ljudi koji ne kriju da su Srbi, ozbiljni Srbi, znači dole u Albaniji, imamo mi neke emisije na našem kanalu vezano za to, znači to je, zaista ima tamo divnih ljudi, tako da ne, ja opet kažem, ne, treba i pohvaliti, jel tako? Apsolutno, obnovimo carstvo, ono što je Dušan jedva održavao, ovaj, to jednim potpisom, razumeš, kako se zove, rešio svaka čast, znači, obnovimo carstvo Vučića za cara, to je sve što mogu da kažem. A reci mi sad jedno pitanje, 28. evo, ja ne znam šta mu sad, znači, mi 28. juna imamo Vidovdanski sabor u Beogradu, ali istog dana nam se održava i festival Mirdita, dobar dan, i ovaj, vidim da će to biti veselo. Kako se sad to uklopilo da u Beogradu, da li je to sad u dobrom duhu neke buduće caravine da proslavljamo i Mirditu, a da proslavljamo i Dan Svetoga Vida, jedan od naših najvećih praznika? Pa znaš šta, opet moramo jednom da se dogovorimo pred ovih razgovora, jer ovo nisam znao da ti kažem, pa me tako izrađuješ sa nekim tim ovaj podacima, ali vrlo je zanimljivo, pošto sam radio na tom radio programu, pa onda kad mi padne emisija na Vidovdan ili pred Vidovdan, onda ja celokupnu emisiju, na primjer radio programa od sat vremena, posvetim samo Vidovdanu, nema ništa drugo, znači to su tekstovi o Vidovdanu i vidovdanske pesme i sve što ide uz to. Nema sad druge ovaj stvari. I tada i crkve prave sve te svoje predstave. I onda ajde ti ovaj, koji se mnogo više od mene bavio istorijom, onda vidiš da je taj sam i Vidovdan dan Kosovske bitke datum koji se mnogo puta u srpskoj, jel tako, istoriji ponavlja, ne samo za Kosovsko boj, jel tako, Vidovdanski ustav, sloba na Vidovdan, jel tako, ovaj, i to sračunato, što kaže Broz. Kao što su ovi sračunali da ova Merdita bude tamo... Pa ne samo nije... to, nego i ubistvo ovoga Ferdinanda, što je zvan... Pa Ferdinanda, to je čak i najveći događaj, ako hađa, istorijski, ako odeš, pazi ti, ako odeš sada, dogodilo se na današnji dan, na Vidovdan, na Englesku ili negde, onda ti je prva stvar da je tada ovaj, jel tako, srpski terorista ubio prestolonaslednika austrijskog u Sarajevu. Pa onda, meni je isto zanimljivo, kad sam slušao mog prijatelja i tvog idola na neki način, ako ćemo tačno, Velju Abramovića, isto je zanimljivo da je i rezolucija Infobiroa čuvena donesena baš na Vidovdan. I onda je verovatno to, vidiš na primjer ti tamo komunjere koji su hteli da nas
ponize, oni su na Vidovdan napravili to. Ovi sa zapada koji su hteli da nas ponize i uspeli su, oni su hteli da nam kažu, eto, vi ste junački narod, vi ste oni koji jedini u Evropi nisu hteli da se neprijatelju predaju u dva rata, e, sada ćete vi na svoj najsvetiji dan da svog predsednika kao najgoru džukelu predate dželatima u Hag. Baš na Vidovdan. Pa nije to slučajno. I ova Merdita isto tako ide na Vidovdan, apsolutno, da bi se mi ponižavali i da kažemo, evo, na Vidovdan, kada su srpski vitezovi izginuli na Kosovu polju, na praznik koji je nama Srbima kao identitet. Mi se Srbima prvo na Vidovdan gledamo, znaš. Ja sam čak sreo jednog iz Crne Gore, tamo Srbina, sad je možda i Crnogorac. Vrlo je zanimljivo da to kod tih ranije Crnogorac, ranije Srba, sada Crnogoraca, kod njih je čak bio taj Vidovdan, može se čak reći, izraženiji nego kod nas ovde u Srbiji. Oni su to gledali kao svetlo, pazi, i oni su, eno i ona crnogorska kapa je napravljena zbog Vidovdana onaka kaka jeste, razumeš. Tako da to je jedan ozbiljan praznik i deo našeg identiteta. Pitanje je da nije bilo tog Vidovdana, šta bi mi imali iz istorije, kako bi rekao, da uradimo, i tu su se sad, ajde, pomešala i mit i istorija i Obilići i svi ostali, ali nije to, uopšte nije slučajno da se tu ta Merdita pojavila, ali ja, pravo da ti kažem, prvi put od tebe čujem vest, pa ne mogu ni da verujem. Da ti ja kažem, ako ćemo tačno, morat ću to da proverim. Isto proveri, odigrava se, znači, u Beogradu, tako da nije to ništa. Pa, znaš šta, ja onda očekujem da će, ja ne bi se uopšte iznenadio, sad bi meni bilo logično da, na primjer, sledeće godine, sad je Merdita, da se na taj dan napravi u Beogradu veliki opet neki gej spektakl. Gej spektakl, ono, znaš, na Ratnom ostrvu. I to baš onako leži, razumeš? Leži, kako ćeš sada, da ti imaš neprijatelja, što kaže ovi moji Englezi, put yourself in his shoes. Znači, stavi se na položaj, na primjer, da si ti dobro plaćeni u nekoj službi američkoj, lepe pare imaš i zadatak ti je, sad tebi je zadatak da radiš sve što treba da srpski narod ponižavaš. To ti je posao, jer ga za to si plaćen. I onda ti učitaš tu istoriju, gledaš sve i sad gledaš kako da ponižavaš taj srpski narod. I onda prvo vidiš šta je njima najsvetije, najsvetijin je taj Vidovdan. A šta najgore mrze i smatraju da je najgore, to su ovi šiptari i to su ovi pederi homoseksualci, i onda to spajaš. Onda kad im je i Vidovdan, uvoliš ono što im je najgore. I tako ljude ponižavaš. To je sistem ponižavanja. I ako si me pitao, žao mi što ovako ozbiljno završili smo razgovor, ali Merdita je jedna blamaža kakve nema. Apsolutno blamaža, blamaža najveća. Ako se to, ali verujem da će to, je sad, što ti kažeš, znaš šta je sad vrlo zanimljivo, da vidimo, nije ni to i daleko Vidovdan, šta će tu da se desi. Jer pazi, u ranijim vremenima, kad imaš tako nešto, ti si imao neke nacionalne organizacije koje su protestovali. Imao si ih par ovih, da ih ne nabrajam. Naročito su tu bile, na primjer, zavetnici čuveni koji su išli da protestuju. E sad da vidimo da li će Milica da se stavi na čelo, razumeš, i da krene na Merditu. Neće, zato što Milica je trenutno angažovana u jednom horu kao solista, tako da ima svoje nastupe na raznoraznim medijima. Pa dobro, ona bi mogla i da svira frulu, ako ćemo tačno da se bavi nečim drugim. Ne može, ona je sada, kako da kažem, solista, vodeći vokal SNS-a. Znaš, ja mislim da su oni nju zapravo i uzeli kao pandam Ivici Dačiću, da bi oni mogli da pevaju kao, recimo, onaj Renata i Albo, razumeš, ono, recimo, pa dobro, ali to se sad razotkrilo.
Kako su se zvali oni naši, onaj, ono dvoje što su pevali po raznim manifestacijama, Lana i Aldo, da, imali smo i mi, onda recimo kao onaj Senka i Zafir i šta ti ja znam, tako da nije to, znaš, tako sad imali smo raznorazne duete, muško-ženske, imali smo onaj divni duet pokojna Slađana Milošević i Dado Topić, sad imamo duet Milica i Ivica, razumeš? Tako da, ili Ivica i Milica. Sad ja ne znam da li bi razumeš kako bi se taj duet zvao, ali eto, to je, tako da Mili, ne može, ona sad trenutno je zauzeta na turneje po ovim šarenim televizijama, ne može. Ali vidi, postoje neke naznake, neki od organizatora ovih videovskog sabora su rekli da su pozvani, možda će oni da dođu da se druže sa ovima, sa Mirdite. Pa dobro, možda, znaš šta, možda ako se dogovore pa da naprave zajedničku manifestaciju, znaš, da se ne dele na dva mesta, Merdita Vidovdan, na primjer, da se zove. Znaš, jel Merdita beše dobar dan ili tako nešto zaboravio? Jeste, Merdita dobar dan Vidovdan. Jeste, to bi lepo bilo, znaš. Bilo bi super, ali pazi, ali tu bi ja zvao, na primjer, znaš ko još to fali, bi ga, da se zovne neko, da bude zanimljivije, da, na primjer, zovemo od susjeda iz Hrvatske, na primjer, ove što su sad pobedili u ovoj domobrane i tako dalje, pa onda da bude Merdita i Vidovdan za dom spremni, na primjer, i onda da nekako to bude i jača manifestacija, trojstvo neko. Znaš. Moglo bi da, znaš, pa ti kažem, a znaš koga bi još mogli da odemo? I Montenegrini nam fale. Ma nemoj njih, jebete, ajde sad, ajde, molim te, nešto mi je gadis. A čekaj, ali nije, da ti kažem, nije fair da imamo Vidovdan i Mirditu, znači to je sve iz Srbije, ovi su dole iz Kosova Metohije, ovi naši tu iz Beograda, a recimo samo jedne ove, kako se zovu, jedne ove domoljube, daj onda na strani ove crvene Hrvate, Montenegrine stavi neka budu 2-2. Bilo bi re lepo da budeš, da imaš, kako ti kažem, dve te, jednu srpsku, jednu srbijansku, a drugu hrvatsku varijantu. Mislim, to bi bilo baš fair. U duhu bratstva i jedinstva koje je ovde živo već koliko, 40-50 godina. Dobro, Nenade, ajde ti samo još na kraju da kažem da nam i reprezentacija započinje, tako? To sam htio da te pitam tvoje prognoze, ali vidi, daj samo jedno pitanje da mi objasni, živo me zanima ovih dana, ti si čovjek pametan, kako i jako si Englez, daj mi reci, vidi, mi sad u Srbiji imamo sukob dva lekara, mislim, ne njihov lični, ali tako nam, to su dve Srbije. Imamo jednog velikog stručnjaka koji je nešto u svojoj struci velikoj uradio, i dao doprinos svome narodu sa time, jel? To je ovaj doktor Milić koji je u Nišu pobedio na izborima, i imamo ovog Nestora, kako se zove, s druge strane, SNS-ov kadar i tako dalje, koji jeste pomagao ljudima, ali je to dobro naplaćivao. Znači, sad to je zanimljivo, recimo, kad gledaš sa te strane, imaš ovoga što je radio gratis za svoj narod, operisao i tako dalje, i on nije dobar, i njemu se ne znam spočitava da je on, pošto je tu u društvu srpsko-američkog prijateljstva i šta ti ja znam, da ima gomilu nekih stanova što nije pritom tačno. Ima jedan stan u Beogradu, kako se zove, koji pritom kaže njegov otec je kupio, on isto bio neki, da li zanatlija, ne, bio je ortoped, pritom nije nešto da kaže situiran, a sa ovoga imamo koji naplaćuje, on je privatnik, razumeš, radi u državnoj, ali sve vreme radi u privatnoj, 50 evra ti je kod njega dobar dan, pa posle ide sve dalje. Sad ova je dobar. I još priča o vanzemaljcima i ne znam čemu, i vidimo da se ovde imamo gomilu likova, pa i ti si bio vatreni navijač za Nestora, koji se lože na njega, i on je dobar, a ovom čoveku koji je vaskularni i kasnije kardiohirurg, znači koji radi, koji je džabe operisao taj narod dole, on nije dobar. A jesi ti meni da objasniš kako to? Kako to da imamo jednog razumeš koji priča o, ne znam, vazi macima i šarenim očima i on je blizak na jednom delu populacije, a ovaj drugi koji je potpuno realan čovjek, ja sam ga slušao nekoliko intervjua, pametno priča, obrazovanje, on ne valja. Ajde ti meni da pojasniš malo to. Pa da ti kažem, malo ti uveličavaš tog Nišlivo, ako ćemo tačno, jebiga. Prvo da je on pametan i nije, jebiga, razumeš? Jer kako ti možeš nekom da kažeš da je pametan i da je inteligentan kad on ne vidi stvari koje su jako, jako očigledne, jebiga. Kako smo ja i ti videli
da smo mi imali tu sreću, pazi istorijsku, da se za naših života ovde na ovim prostorima rodi vođa, veliki vizionar, najveći u istoriji Srbije od kad smo od Karađorđa do danas. I takav se čovjek rodio i takav čovjek vodi ovu zemlju i da nije njega, Nešo, mi bi sada od gladi crkavali i pitanje da li bi živi bili i mi bi možda čak i Kosovo izgubili da nije njega. I onda ovaj glupi doktor iz Niša to ne vidi. On to video nije. I onda kako možda kažeš da je pametan neki koji je slep kod svojih očiju da ne vidi šta se dešava, da ne vidi da imamo takvog čoveka. Tako da ovaj on jeste neki stručnjak, ovo ono, ali u stvari je gluper, da jebi ga, razumeš, koji ne vidi stvarnost i ne vidi šta se dešava. I zato nije ni zaslužio se bavi nekom politikom i tako dalje. Tako da se ja tu s tobom ne slažem, to je jedan glup nišlije, jel ne shvata, razumeš, tu veličinu našeg vođe i šta nam se dešava. Eto, to bi ja mogao ti kažem. Dobro, ali zašto narod više voli Nestora od njega? To je meni pitanje. Ajde, okej, razumeo sam te. Vidi, čak mi je jedna stvar zanimljiva. Recimo, ne znam da li si primetio, ovi ga, aktualna vlast ga pljuje, zašto je uzeo donaciju nekih aparata iz Amerike, su Amerikanci opremili bolnicu, i oni to pljuju da to nije dobro. A naš predsjednik je mrtav ladan, iz naših budžeta dao 5 miliona za kampanju američkog predsjednika Billa Clintona i njegove aspide Hillary. A to je dobro. Znači nije dobro kada Amerikanci nešto daju džabe, ali je dobro kada mi Amerikancima dajemo pare. Pa dobro, malo ti mutiš tu celokupne stvari, tako dalje, ja ne znam, pazi... Dekaj, ti znaš da smo mi odbili 50 tramvaja, donaciju 50 tramvaja iz Švajcarske. Ladno je Beograd je ladno odbio i sada kupuje nekakve turske tramvaje. E, to ti meni objasni. E, sad ću da ti objasnim, molim te, ajde da završimo, ja sam stari čovek, umoran sam, a samo ti objasnim sada to za tramvaje. Ja sam ovde pre jedno izvestnog vremena, ajde da ne kažem koliko godina, upoznao čoveka koji je bio glavni u Beogradu, glavni za snabdevanje svih bolnica, naročito bolnica svih državnih institucija, toalet papirom. I on je sam sebe zvao, da mu ne kažem ime, ajde da kažem da je bio Nenad. Nenad, i on meni, kad smo se upoznavali, on kaže, ja sam Nenad, kralj beogradskih klozeta. I on je, znači, imao, kako bi rekao, monopol da toalet papir prodaje svima. I uzmimo da je on, na primjer, ajde da lupim neku cifru, da je on za 2 evra prodavao, na primjer, jedan paket od 10 njih za 2 evra. I onda mi on priča da tu naiđe čovek kod glavnog tog u državi i kaže ovom, slušajte, ovaj vas dere, ova vam prodaje za 2 evra, ja ću to sve isto da vam prodajem za evro i po. Sve to isto sad ću da vam dajem za evro i po. I taj čovek je imao sreće da je živu glavu izvukao, kako bi ti rekao. Znaš, da nije prošao ko Oliver Ivanović, nego je samo tako prošao da je pobegao i da se više nikad nije javio. Je se javio sa jednom ogromnom glupošću da će sada da nađe isto to, ali jeftinije državi. Znaš, tako i ovo što ti kažeš, ovi su napravili poklon od 50 tramvaja, a tu provizije nema. Provizije nema. Kako ti da uzmeš proviziju na poklon? I onda lepo odbiješ poklon i kupiš 50 tramvaja da ćeš da uzmeš proviziju od 10 miliona evra. I ja sasvim razumem taj sistem i ja da sam na vlasti, ja bi odbio to. Šta će nama to džabe kad možemo da platimo? I šta će nama toalet papir za dolar kad možemo od kralja Neše da uzmemo za 2? To je meni, ti si malo zaostao, nemoj da se ljutiš, ti to ne radi. Ne da sam zaostao, nego sam, koliko vidim, izrazito glup. Sad mi reci... Ne, jako si glup, ali evo, ima pametnih ljudi ko što sam ja da ti objasnim. Prvo, za koga ćeš ti da navijaš sada u susretu Srbije i Engleske?
Pa, znaš šta, da ti ja kažem, ne smem da kažem, ja sam tu u velikom problemu, jeste, eto, dve moje države igraju, nadam se da će da bude nerešeno, pa će da prođu jedni i drugi. Ajde da budem tako malo, i kogod pobedi, bit će mi drago, eto. Ja sam imao i tako situacije i ranije, kad igraju, na primjer, Australija, Srbija, šta ćeš, rođen si u Srbiji, jel tako, tu ti je poreklo, ali opet ja ne bi živeo da nije u Australiji, odande primam penziju. Pa s druge strane, ako si srpski, jel tako, i tradicionalno, ako te neko hrani, pa trebaš to da poštuješ i da ceniš, u svakom slučaju. Tako da tu dilema uvek postoji, ali eto, to je tako, ali što je najzanimljivije, paži, ja ti sad ozbiljno kažem, sad da igraju Australija i Srbija neki sport, onako, ajde, ja sam onaj taj sport među nama, bude rečeno, više ga i ne pratim, niti me zanima, ali ajde, bilo bi mi sve jedno ko će da pobedi, a zamisli ova moja deca, pazi, koji su rođene u dijaspori, oni su teški navijači Srbije. To je vrlo zanimljivo, znaš. Vrlo je zanimljivo da kod naše te omladine u dijaspori, u Americi, ti imaš jedna neverovatna stvar da su ta naša omladina u 1%, a nisu svi naravno, u Švajcarskoj. Ja sam bio u Švajcarskoj da posetim decu samo jednom i neću više nikad da odem i meni je sin živeo tamo u jednom malom mestu i izađe da igra košarku. I sada tu izađe s njim neki Luka se zove da igra košarku u srpskom dresu. U srpskom dresu igra tamo košarku na nekom terenčiću u Švajcarsku. I kad su oni završili taj meč, dođe onako da se odmore i ja baš te onako iz radoznalosti da pričam malo sa Lukom i ja mu kažem, jeli Luko, odakle si ti? I on meni kaže na engleskom, izvinjavam se, ja ne govorim srpski. Pazi, pa dobro ga ja onda pitam na engleskom, izvini Luka, jesi ti ovde rođen, gde si rođen? Kaže, on mi kaže, ja sam rođen u Švajcarskoj, a roditelji su mu negde iz Leskovca, baš Niš, negde tamo, i tako dalje. Ne zna srpski, pazi, ne zna srpski, ali obukao je srpski dres, što nije za jebancija tamo nositi srpski dres u državi u kojoj imaš Šiptare kao najbrojniju, kao najbrojniju, pa ne većinu, ali najbrojniju naciju. Znači, vrlo je taj zanimljiv fenomen, to ćemo jednom da pričamo, da su ovi u inostranstvu dođeti veći patrioti nego ovi naši, ali možda što oni, možda smo se mi opustili što živimo u zlatnom dobu. To ja mislim da je razlog. E sad reci ti meni, očekuješ li ti sa evropskog prvenstva da se vratimo sa medaljom, pa makar je bila srebrna? Pa čoveče, bre, kakva srebrna, kako možeš takav defetizam da širiš, je vi ga razumeš. Mi ćemo, naš kapiten će da podigne onaj pehar u vis i mi se vraćamo kao šampioni Evrope i to, a kome najviše zahvaljujući? Pa zna se kome, najveći. Pa zna se kome, pazi, tako da ja ne sumnjam u to da ćemo da budemo prvaci Evrope, ali moram ti kažem, ajde sada da se ne zezamo mnogo s tim, ali meni se čini da su nam ovi momci ovako fini momci i dragi meni i da se ovako imaju neki patriotizam. Da li ćemo igramo sa Danskom, Engleskom, Slovenijom? Da li ćemo imati barem jednu pobedu u ovoj grupi? Pa pazi, znaš šta, ja se bavim tim kladioničicama, čak i dobijam neku lovu. Ovde je najrealnije, pazi, da izgubimo od Engleske i da dobijemo Sloveniju. Mi bi trebali da dobijemo Sloveniju, ipak su oni mnogo lošiji od nas i niži, i trebali bi da puknemo od Engleske, koji su opet jedni od favorita za titulu. Realno, razumeš. Međutim, sa Danskom je sada kako bi ti rekao, najveće pitanje šta ćemo to da uradimo. Znači, ako puknemo, i to nam je najvažnije, ako puknemo od Danske, vraćamo se kući, razumeš, ovako i možemo da zaključimo da smo loše prošli i bedno. Međutim, ako trtnemo ove Dance i Slovence, idemo u drugi krug, a posle i ako izgubimo, nema veze, prošli smo to prvo i tako dalje. Ali opet, ajde samo da kažem nešto što se sporta tiče, ovi koji ne znaju, pazi, sada ti imaš evropsko prvenstvo da imaš 32 kluba i naravno pošto je sve što se radi u parama i pošto je
sport totalno, totalno komercijalizovan, jer je tu para najvažnija, oni su i smislili način takmičenja da bude takav da ima najviše prenosa i da najviše para donosi. Samo se o tome radi. I sada su oni smislili da imaš 32 reprezentacije, što je 2/3 Evrope. Znači, tamo su svi. I sada se tamo cela Albanija se radovala, pazi kako su prošli na evropsko prvenstvo, pa prošli svi, jebote, 32 ekipe imaš i svi su prošli. E, u svoje vreme, je se sećaš ti kako se zove onaj Čeh koji je izveo na Marakani onaj čuveni penal, ako se sećaš, pa se o njemu priča. Zaboravio sam, nije važno. E, to se desilo na finalu evropskog prvenstva u Beogradu, koje je bilo. E, tadašnje evropsko prvenstvo, znači igrali su se koliko sad kvalifikacije i na kraju se igralo evropsko prvenstvo. Tadašnje evropsko prvenstvo je u finalu imalo 4 kluba. 4 kluba, znači 4 tima su bili u finalu, bila je Srbija, Češka, Nemačka i ne znam ko je bio četvrti. I mi smo pukli od Nemaca u polufinalu, pa su posle Česi pobedili Nemce u finalu. Ali zamisli da je to takmičenje za prvenstvo Evrope sa četiri reprezentacije u završnici, jel tako, koji su onda igrali praktično na nekom mestu turnir, kako bi rekao, znači polufinale, finale i za treće mesto. To je naraslo na 32 kluba gde se rka i koka mesec dana. A zašto? Samo zbog prava TV prenosa. Znači, to ti još jednom pokazuje zašto ljudi ko što sam ja imaju dosta smanjeno sada interesovanje i za fudbal i za košarku ili to, jer je to postalo samo za lovu i ni za šta drugo, totalna komercijala. Ali dobro, opet navijamo za naše da budemo prvaci. Znači, ako sam se dobro razumeo, tvoje predviđanje je da ćemo igrati nerešeno sa Dancima, pobediti Slovence i izgubiti od Engleza. Da, ajde sad, jebi ga, to je najrealnije. Pazi, moje predviđanje je da ćemo da izgubimo sve tri. Ajde, ko bude u pravu, ko izgubi, da se opkladimo, pa neka... Da konačno... ti si mnogo pametan, ideš na siguricu, jebi ga, ajde, malo to je realno. Pa mene da prevariš, jebi ga, znaš. Pa čekaj, ako je naš najveći sin naših naroda i narodnosti ispratio našu reprezentaciju, šanse da oni nekog pobede su zaista minimalne. Pa dobro, on stalno prati nekog, znaš, to je tako, ali gledaj, opet sad ozbiljno ti kažem, kad predviđaš te rezultate i kad se kladiš, moj slučaj, onda ja imam princip da uvek izbegneš da ideš da se kladiš na neku utakmicu gde navijaš za neki klub, gdje navijaš za nekog. Naprimjer, sada, ajde, ti si navijač Liverpoola, pa Liverpool dočekuje kući Manchester. Ti naravno lovu staviš odmah na Liverpoola, zato, znaš, i onda kad tako pukneš, naravno treba pukneš jedno, dva, tri puta tako, i onda shvatiš da najbolje da se ne kladiš i ne prognoziraš kad je neko za koga si vezan tamo igra. I zato ja, na primjer, neću ni da se kladim na srpsku reprezentaciju uopšte, a na ove ostale oči, razumeš, ali na srpsku neću. Dobro, ništa, eto, ostaje nam samo, kako se zove, da vidimo šta će da se desi. Imamo dovoljno vremena, komentarisaćemo to i sledeći put, možda naši orlovi iznenade, eto, Orlić je dobio mesto koje mu pripada, možda i naši orlovi osvoje neki bod, možda orlovi uspeju da pobede Gordog Albiona, ne bi me to čudilo, meni je to realnija varijanta nego da pobedimo Sloveniju i Dansku. Nešta, znaš zašto se ja jedino malo više nadam za ove naše, zato što otkad ja pratim ta prvenstva, ali to je svuda, znaš, nismo mi tu, pošto sam ja Englez, što ti kažeš, na primjer, Englezi su najpoznatiji po tome kad god ide neko svetsko prvenstvo ili evropsko, oni se tako lože da će da budu prvaci, da to nemaš pojma. Lože se neverovatno. I sad, pazi, oni sada govore da je njima cilj da su otišli da postanu evropski prvaci. I svaki put se lože i svaki put puknu.
I kod nas je slično, pazi. Gde god idemo, idemo u Južnu Afriku, polufinale sigurno ovo ono. Idemo gde smo išli u Rusiju, tu Vučić kaže, ulazimo najmanje u polufinale, pre toga ne znam i tako dalje, i mi popucamo. E, hvala Bogu, ovog puta je mnogo manje tog nekog optimizma, pa možda bude kontra. Kad se onako najmanje nadamo od ovih naših, kad se ne palimo, možda nas i iznenade pa naprave neki dobar rezultat. Ja bi voleo, kako bi ti rekao, i ti bi valjda voleo, bez obzira na sve. Ne, naravno, ja bi najviše voleo da imam prvaci Evrope, ali sam samo realan. Mi u fudbalu već decenijama nismo osvojili apsolutno ništa. Pa dobro, red je, jebi ga. Niti ćemo osvojiti. Poslednji dobar fudbal smo igrali tamo negde 50-ih godina, najbolje smo igrali 30-ih. Tako da istorija nas uči, ja ne verujem da možemo, a pogotovo što se toliko pale, što vidimo da je Pixi bio sve vreme tu nešto pored Vučića, ja predviđam da ćemo mi da budemo poraženi u sve tri utakmice i to je meni onako surova realnost, nažalost. Dobro, vidjet ćemo koliko si pametan za par nedelja, pa ću da te zezam kad kažem, eto, postali smo prvaci, slavi cela Srbija, slavi i do Drača tamo svi, ceo srpski svet slavi, a ti si pričao da ćemo da izgubimo. E, tako ću da ti kažem.